I, forse sei meglio di me. Petar i danasmo. Grazie Mike per l'uglavanie u proprio epizodio con un istremnik kogar je neće ta nikad vidjeti. Danas moram da vratim jednom pesku. Izvinjavam se. Od prilike ovako je. Morat ću da ga smanjim. U stvari, neće biti fejske me, izvinjavam se. Jedan, dva, tri, četiri. I sad. I sad ćemo. Sad, otkud mi ovo sve? Pola ciglena, pola drvena kućica. Vidite. Otkud mi ovo? U prošloj epizodi koju nikad nećete vidjeti, i otkud mi potatoes i to pečenje. Pa, ovako. U prošloj epizodi smo našli jedan čest. Ne smo dobijali to epizodi jer je bila copyright muzika. Znači, moram da vam ispričam. Našli smo jedan čest u jednom hramu. Ne mogu da vam pokažem gdje je to, da sam sam i zaboravio. Išla smo u jednu avanturu, u miningu. I jednom hramu, Minecraftu, našli smo 64 ovako razbacana potatosa i našli smo ciglu, to jest clay. Razbacan. Ja sam clay ispekao i dobio ciglu. Zato je pola cigla na pola kamena kuće. Da znate. I da, našao sam par strela. Pušku. A baš kako su pečeni potatosi, nije bitno to, ali... Mnogo su... Znači, idemo u taman. Tamo. Sad idem. Joj. Ko ide u muzičku like? To ne ide mnogo. Ko ide u školu? U ko ide u običnu školu? U osnovnu, srednju. Neka da like. Znači ovako. Pozdrav za sve ako nisam pozdravio. Znači nije bitno sad to. Bitno je da gradimo kuću. Prvo naravno jedemo. Pa spavamo. Lepo smo se naspavali i sad nastavljamo. Šta je ovo? Idemo. Krevet. I okud planks. I krenemo. Znači, krećemo. Op, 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 op. Da, zato što nema Myronix. Zato što nema Myronix. Prosto sve. Morat ću da idem u mining. Da, u ovoj epizodi da malo idem u mining. Da, čim završim ovo. Znači, kad mi nestane vuda, ja ću... Dobro, imam vuda još. Ajde da završim ovo, pa ćemo da krenu u mining. Zato što treba nam ruda mnogo. Idem na drugu stranu, neću onaj Euroshop rudnik da diram. Znači, drvena soba će biti za nas, a ova će da bude ili kovačnica ili nešto sa pećnicama, vidjet ću, ili kuhinja. A kuhinja može da bude na drugom spratu, ali enterijer uređujemo u sljedećim epizodama. Ili koliko se hrane na ovo potroši. Penjaš se. Ispuštaš se. Znači, uzmemo ovo i krenemo. 1, 2, 3, 4, 5. I ovo nam je višak. Znači, zamislio sam, neće biti loša ova kuća. Nije loša. Ali vidjet ćemo kako će je završeno. Kako sam ja zamislio, bit će ekstra. Ali, ako ne pretvorimo baš to tako, bit će... Znate da nisam family friendly. Dobro, neće kaj.
mnogo loša. To je kao kuća s kuću, ali... Sad idemo malo. Nema otvorenih rudnika, krećemo. Da. Malo iskopa na dole. Nikad u Minecraftu ne kopajte pravo na dole. Ja sam morao se. A vi ne možete. Koji je ovo blok? Uko! Već neka ruda na početku. Tako, da li imamo blokova? Da se vratimo. U, imamo 58 zemlje dole. I sad odavde jednostavno krenemo. Znate šta ću ja ipak da uradim? Idemo mi gore. Ja znam šta ću da uradim, ovo će da bude prelagano. Sad ćemo ovo da uradim. Znači, idemo ovde. Napravimo jedan chest. Čest. Narode, čest. Joj, Bože, nema čest. Ljudi, dajte čest. Čest. A da, treba crafting table. Svi se nema. Imam crafting table ovdje. Znači, ja gledam šta je ovo, ne možem se napraviti. Čest, obično. Tako. Evo, otvorimo čest. Sad premastimo ovo, ili pećnicu možemo da postavimo. Znači, premastimo drvo, ovo silno, znači, grudve, to će nam trebati. Pokazat ću vam da sam ih našao. Našla smo zimski bajom kad sam išla tu po polovinu. Čepet ovoga. Krevet. Ne, krevet ćemo neko. Znači ne treba ne mi ekstra, će mi eks pod zemljom. Sad ćete vidjeti što sam ja htjela. Znači snow, ovo, koža, gravel, ovo, i ovo. Znači, radan je mentor. Uzećemo pećnicu, nek se, ovo, 38 ovoga. Nek se peče. Meso i ovo. Znači, idemo ovdje. I napravit ćemo sad još jednu. Pa da, treba će nam kobolstona. Furnjača. Podelimo. To. Stavimo ovdje 7 kola. Ovo stavimo. E. Eto, malo još hranu. Ovaj kobolston vratimo. I krećemo nazad u mining. Znači, ostavio sam, za malo, ostavio sam prazan inventory, zato što, čekaj, treba će mi ipak malo wood.